Kada sam rekla ćemo danas pričati o najrazličitijim temama, kako pobediti strahove i kako pobediti neke svoje slabosti, verovatno niste ni slutili da u Srbiji živi jedna, mogu da kažem, književnica i nagrađivana TV autorka i mnogo toga još ona koja se profesionalno bavi pravljanjem i proizvodnjom lepote, Vesna Devinča, gladuje već 42 dana. Ja sam morala da proverim da li je sve u redu. Dobro mi je došlo. Bolje vas naša, završila sam gladovanje. Završila sam. Dakle, završila sam gladovanje u nedelju. Dobro, to je... Od 42 dana. Kako smo došli do tog koncepta? Ti kažeš da se toga držiš već sigurno nekoliko decenija. 30 godina već gladujem i to je, moram reći, već naučni metod gladovanja. Počela sam tako što sam imala bolest štitne žlijezde i u stvari, znači, počela sam da gladujem tako što sam pročitala. Pre svega sam putovala po svetu u Indiji i tako dalje. Malo sam se, kako ti kažem, takmičila sa sobom, pokušavala sam malo da imitiram ono što sam viđala po Indiji, a onda sam došla do knjige doktora Broysa, koja je, to je jedna fantastična knjiga, čovjek je izlečio 50.000 ljudi i više od toga gladovanja, postoji velika dokumentacija. I ja sam rekla, ajde, ako mi se štitna žlijezda pojavila, ajde sad da probam da ne koristim lekove i sve ono što potom sledi, vađenje i tako dalje, operacija, da probam gladovanje. I tako je bilo, ja sam uspela. I gladovala sam, mislim da je bilo prvi put 15 dana. Od tada gladujem svake godine otprilike do 28 dana sabrano. Znači 5, 10, 15. Ne u komadu, sad se sve spojilo. Uspela sam jednom 28 dana i uspela sam 3-4 puta po 21 dan. Ali svake godine napravim čišćenje organizma. Ovoga puta sam rešila, imala sam vremena, zahvaljujući koroni, da se posvetim sebi. Krenula sam, bila sam u Budvi kod mojih kući, nešto smo tamo radili i onda sam ostala sama, imala sam mogućnosti 5-6 dana. Treba za inicijaciju 5-6-7 dana. Da se odlučiš, kad kažem inicijacija, da ljudi... Da se odlučim, nema nikog kod mene, da ispražim frižider i da krenem. Tako da sam faktički nekih 15-20 dana bila u Crnoj Gori, u Budvi, gladovala, a onda sam prešla u Beograd i završila sam... Dobro, na moru je možda bilo lakše. Šta se dešava ako dođeš u Beograd pa te zovu na večere, pa te zovu na druženja, pa hoće da te pitaju kako si pa... Znači, da li je samo ovanje bitna stavka? Tu mora da se ima jaka volja i tu je to. Znači, jaka volja, ali moram da kažem, ja imam jako saznanje. I naravno znanje, jer, kažem, to je nauka. Postoje, ta nauka se razvija neka 2,5 veka. Dobro. Uveliko. A vrh te nauke je u stvari ono što je najvrednije, desilo se pre 2016. godine, kada je čuveni japanski doktor, ćeš vode? Koji se zove Osumi, dobio Nobelovu nagradu za autofagiju. Autofagija je čuvena dijeta, način ishrane i o tome pričamo. Autofagija upravo je metod i saznanje da telo, ako mu uskratiš hranu, jede samo sebe. I efekti na to, reakcije tela na to jedenje samog sebe. To je Nobelova nagrada, znači potpuno naučno utemeljeno. Autofagija je grčka reč. Znači, autofagija, znači samo jedenje. Samo jedenje. Samo jedenje. E sad, autofagija po nauci startuje posle 12 sati neuzimanja hrane, čvrste. I sada... Neko to radi svaki dan, pa 16 sati ne uzima hranu, a 8 sati u toku 8 sati uzima hranu. To radi Đoković i mnogi drugi. A sad ti možeš da ne uzimaš ne samo 16 sati, nego možeš i 24 sata, možeš i 3 dana, možeš i 5. Ali šta radiš umeđu vremenu? Šta je sa dehidratacijom? Sad će se pobuniti svi oni ljudi koji se zalažu za hranu, razne firme. Nemo šta se pobune, nek čitaju Nobelovci. Ali recimo da ne znaju i sada gledaju tebe i nisu pročitali ništa. Kako sad ti si živa, nisi jela mesec i po dana? Sad ću da ti kažem. Čisto da pojednostavimo. Ja sam svaki dan objavljivala na Fejsu i zahvaljujem se. Ja sam to pratila i zato sam te kontaktirala. I to, i kako izgledam, i šta radim, i šta jedem, i što video, što fotografije i naravno šta konzumiram. I videli su ljudi, pa evo, pogledajte me sada, 42 dana sam jela. Ova 4 dana koje sam jela i nisam nešto specijalno jela. Odvikla si se potpuno. Jela sam 3-4 supice i sirovu hranu. Danas je petak, danas sam ustanovila za budući svoj život ceo da petkom nikada ništa neću jesti. Znači, petak dan je dan za gladovanje i predlažem svima da uzmu taj jedan dan nedeljno i da se čiste. E sad ću kažem šta je smisao gladovanja.
Prvi i osnovni smisao je detoksikacija. Znači, mi smo svi zaista zaprljani. Živimo u vreme otrova, otrovi nam ulaze na sve načine. Kroz vazduh, gađaju nas sa chemtrailsima, kroz vodu, kroz hranu, kroz našu garderobu, paste za zube. Sve što je oko nas, sve čime smo okruženi. Znači, prosto mi smo svi napunjeni otrovima. Neko više, neko manje, zavisnosti kako se pazi i tako dalje, i godište, i socijalnog statusa i tako dalje. Znači, mi smo svi puni otrova. Naša su creva pune otrova i prvi i najvažniji zadatak je očistiti ta creva. Mene jako čudi što lekari najčešće ne razmišljaju o tome, mislim konvencionalne medicine, već odeš kod lekara, boli te glava, na primjer, i oti da lek. Ne razmišljaju o tome da si ti već zaprljan i da je... Ne pričamo znači o uzrocima, nego lečimo posledicu. I sa lekom još dodeš još malo otrova. Znači, prvi i osnovni zadatak je da se očistimo od otrova. I to je prva faza, u stvari, gladovanja. Ona traje do 10 dana. Znači, 10 dana, 11... Šta ti piješ za to vreme? Piješ vodu? Za to vreme se konzumiram sledeće. Mislim, ta knjiga koju piše zove se Gladovanje na zeolitu. To je uslov opstanka u 21. veku. To tvrdim. To tvrdim i osoba koja to radi, a i, dakle, govorim o nauci. A to što, kako da kažem, ima ovih koji ne čitaju, to je sad nek se malo... Dobro, svi su čuli za zeolit i znaju otprilike da tu treba nešto izmeniti ishrani kada se da. Treba čitati knjige i upućujem u knjizi, će biti puno uputstava, puno tih lekara, dakle i prirodna medicina i ovih lekara, ove konvencionalne medicine koje govore o benefitima gladovanja. Znači, prvi deo je to. Šta konzumiram? Ujutru kad se probudim, odmah zeolit. Zeolit je suvi klistir, i čistač, fantastički, kosmički čistač. To je mineral koji je pre 100 miliona godina, u stvari, nastao od vulkanske lave koja se izlila preko određenog stenja. I onda kad se to tretira, dobije se taj zeolit koji ja koristim već 30 godina. Ovde je kod nas došao poslednjih 15 godina. Jeste, i moram da kažem da sam ja dosta uticala, sam u nekom realitiju uzimala zeolit. Zeolit je stvarno jedno čudesan materijal. Znači, mineral i on je kao jedna rešetka koja ti, u stvari, prvo ti uzme sve otrove, znači ono što u tebe ulazi, to znači otrovi, teški metali, razne slobodni radikali, pa čak i nuklearne čestice, jel tako? I on to uzme u rešetku, a ostavi ti 4 minerala. Magnezu imaš 3 minerala. Ono što ti je potrebno, da. Znači, time se sprovedu minerale u organizam. Posle toga popijem čaj, od žalfije. Žalfija je možda najvredniji čaj na svetu. Zašto umirati kad u vrtu ima žalfije? Piše u jednom rimskom, u Rimu nema natpisu, na jednoj zgradi. Znači, čaj od žalfije je pomešan, 3 minuta se kuva, pomešan je sa još 3 čaja. Matičnjak, nana i kantario. 3 minuta se kuva u stvari žalfija, onda se skloni, u to se naprsak stave ova 3 čaja, poklopi 10 minuta, onda se ispere, onda se ocedi i pije se, ja to uzmem pola litra, litar, skuvam i pijem sve vreme. Vrlo je važno, taj čaj se zove takođe i brojsov čaj. Ta kombinacija tog bilja se zove brojsov čaj, dobro. Tako je. Onda pijem vodu sa limonom, koliko god mogu, kad god imam osjećaj gladi, pijem vodu sa limonom. I naravno, pred spavanje, opet na kraju je zeolit, pred toga popijem nešto za smirenje, čaj, naravno. Verovatno matičnjak ili valerijanu. A pored toga uzimam pola čaša ili čašu samo takozvanog brojsovog soka. Brojsov sok takođe sadrži minerale, vitamine, sve ono što mi treba. Je, da kažem, patentiran. Postoji varijanta koja je patentirana, zove se biota. Dobro. Ali svi mi imamo kalenić pijecu, imamo naše pijece. Naravno, imamo sad što se stavlja. Šta to je, ako neće da otkrivaš pre knjige, samo nam kaže, to je bilje takođe i imamo i neko voće. Cvekla. Cvekla je čudesna biljka, čudesna koja kažu da ne prima čak ni nuklearna ta zračenja. 55% cvekle, 20% šarerepe, 20% celera, ostalo je rotkva i krompir. Živ krompir. I ne dobiješ temperaturu? Svega 2-3%. Aha, dobro, znači samo za volumen. To se znači iscedi i pije se. To je vrlo prijetan sok. Pa sve ovo što si navela, čim imaš argarepe, to je malo slatkasto, da, celer je isto dobro. I to se ne pije gutljajima, nego se tako malo pijuska. Da se pomeša, to je pravilo da se pomeša sa
pljuvačnom žlezdama i sada. I znači, to je taj princip i tako prođe dan. Jel ti nekad nedostajala hrana? Na početku prvih 5-6 dana malo je teže. Ja sam uvela tada nešto, pošto ja imam svoj specifikum, jer napravila sam u svom gladovanju 42 dana, jer menjam čajeve i tako dalje. Napravila sam kombinaciju brojsa, autofagije i ruske škole. Ruske škole gladovanja kao celovitog tretmana. Znači, ruska škola je jako važna zbog raznih kupki, klistira i tako dalje. Elem, radi se klistir. Znači, prvih nekoliko dana je teško. Ja sam uvela dve supice. Jednu koju također predlažu naučnici, lekari. To je supica od luka. Crni luk, skuvaju se dva luka i baci se. I ona tečnost ostane praktično kao supa? Tečnost, ja stavim bibera, pošto je to dobar purgativ. Bibera staviti i to popijem tu tečnost. Ili uzmem pola vode, pola soka od paradajza. Znači, ti imaš zapravo svoj koncept ishrane. Ovo sa što si ti navela. I onda nekoliko dana dok se to izgura, jedno 5-6 dana, ili poslije 5-6 dana, 7, prestaje glad. Da, navikneš se u stvari. Što ja kažem, kad kreneš nešto bezukusno i kad sebi objasniš da će to tako biti, mozak prosto profunkcioniše. I znači, kad ti je rekla, zovu me, odem u restoran, odem i šta se, kako se hranim u restoranu. Šta tamo uzmeš, da. Uzmem naravno vodu sa limunom, to je sigurno, mlaku, nikako hladna voda. I u Maderi često popijem konzome. To je ona supa koja je prazna supa. Za ostale... Klot supa. Jeste, klot supa, to je voda supa i to je to kako ja provedem ovaj... Kaže mi, kad si počela da radiš na knjizi? Da li to datira? Knjigu sam počela da pišem pre 2-3 meseca. Zato što sam zaista imala vremena i mislim da je to jako važno da napravim. Jer će u knjizi biti 1/3 znači o nauci, 1/3 o samoj praksi i školama gladovanja i 1/3 moje iskustvo onako dan za dan, kao dnevnik. Dobro. I mislim da će to biti zaista prigodno svima, jer, hoću kažem, u prvoj fazi se znači radi detoksifikacija. U drugoj fazi gladovanja počinje da organizam jede sam sebe. Šta organizam jede? Jede tumore, ciste, natekline, sve one što imamo po koži, razne kvržice i ostale stvari. Sve ono što nam u stvari nije ni potrebno. Znači, prvo organizam pojede višak, onaj koji je, da kažem, šljaka i sve ono što je na samom telu izraslo, kažu lekari mnogi, zbog upravo otrova. Čak imaju tezu da je bolest u stvari eksplozija otrova u nama. I da u stvari organizam je savršen i on naravno muči se, spašava se od tih otrova, pa recimo stavlja otrove kod žena u celulit. Da, da, da. Oblaže prosto, da. Skladište u okviru tumora i tako dalje. Znači, u drugoj fazi organizam jede sve što je izraslo i nije patološki, patologija. Cisti i tako dalje. Znači, sve to odlazi. U trećoj fazi ide obnavljanje organa. Rejuvenacija. Obnavljanje organa i kože i to je stvarno jedna faza fenomenalna. I četvrta faza je prolepšavanje, sjaj u očima i naravno duhovni razvoj i duhovna snaga, jer ta duhovna snaga se u stvari već 12. 13. dana ostvaruje. Tada se pojavljuje velika radost. Znate, posle askeze, znači suzdržavanja, ide takozvana velika radost. To je jedno oblivanje radošću celog lica i tela, jer to je stvarno velika pobjeda duha nad telom i nije čudo da su veliki lideri religija i Hrist i Buda i Mojsije i Muhamed, znači su gladovali po 40 dana. Da su veliki filozofi, na primjer Platon i Sokrat, oni su 10 dana mjesečno gladovali, svakih mjesec 10 dana. I pojavljuje se ta škola. Znači, pobjeda duha, da, pobjeda duha nad telom. Pitagora je također gladao 40 dana pre nego što je polagao ispite u Aleksandriji, u Egiptu. On je čak zahtevao od svojih studenta da gladuju i prema tom kriteriju je i uzimao studente. On je bio nevjerovatan. Pitagora je držao predavanje za zavesice. Znači, okupi studente koji znači gladuju, to mu je bio kriterij, povuče zavesicu i govori za zavesice. Mislim, mi moramo toliko mnogo naučiti od tih genijalaca. Naprimjer, u Egiptu su imali 3-4 dana kraljevske porodice
gladovali su. Čak imali su i sistem za povraćanje i tako dalje, čišćenje organizma. Znači, to je jedan proces koji je začet ta ideja o postu. Je vredno, ovaj stvari, gladovanje jeste u stvari radikalni post. I u suštini, u literaturi, pre svega kod Sheldona, jednog Amerikanca koji je celu školu napravio, on je protiv toga da se gladovanje zove gladovanjem. Nego da se zove čišćenje. Da se zove post, radikalni post. Jer reč je o voljnom gladovanju, a ne o prinudnom. I to je jako važna stvar. Recimo, kod prinudnog gladovanja se dešava, na primjer, da ljudi umru kraće. Kraće im treba vreme da umru od straha. Da, jer se boje da će ostati gladni. Od slike, od prosto konvencije da ako ne jedeš da ćeš biti mrtav. Oni umru za 20-30 dana, a eto ja izlažim 42. Znači, i ono što je najvažnije, u knjizi će biti i priča o vegetarijancima i postoji jedno 7-8 škola konzumiranja hrane i nekonzumiranja određene hrane. Vegetarijanci žive od prane, od vazduha, od energije, od frekvence. Ima takva jedna ličnost koja ne jede ništa već decenijama u Sloveniji. Ali lider vegetarijanaca zove se Chaz Muhin, ja sam s njom u kontaktu, prelepa plavuša iz Australije. O, pa lepa priča. Ona od 94. godine ne jede ništa. I živi na ovom režimu sličnom kao što si ti opisala sada. Da. Ima sigurno nešto što konzumira, neku tečnost, da, ali ne uzima... Hrana, ne. Ono što bih htjela da kažem da, ko nije dobro da gladuje, to opet kažem iz literature, a moram da kažem da sam nekoliko prijatelja vodila kroz gladovanje, najveći deo ljudi može da gladuje. Znači, i najbolje je preventivno gladovati. Znači, redovno se čistiti. Svake godine 28 dana. Pa uzmimo taj jedan dan petkom ili ponedeljkom. Dobro. Pa uzmimo, na primjer, mogućnost da gladujemo 2-3 dana mesečno ili možemo jednom i 7 dana. Pa postoji i kaskadno gladovanje. Jedan dan jedeš, jedan dan ne jedeš, 2 dana jedeš, 2 dana ne jedeš. Znači, napraviš neki svoj ritam. 3 dana do 5 dana. Pa onda smiriš, pa onda mjesec dana opet, znači uvek moram, mislim da svi koji su ljudi koji žele da žive zdravo i da umru mladi, zdravi i kreativni u 100 godina. Mladost je relativna stvar. Tako je, moraju biti na autofagiji. Znači, autofagija je 16 dana, sati ne jedeš, 8 sati. Kako se ti osjećaš kada konzumiraš prvu čvrstu hranu posle 42 dana? Da li ti se zavrti u glavi ili nemaš apsolutno nikakav osjećaj? Ne, ja sam prvo da vam kažem... Šta je prvo što si pojela? Prvo sam pojela supicu od pirinča, paradajz od pirinča. Sljedeći dan sam jela divnu u Portu, divnu Malteze, oni su stvarno sjajni, belu supu providnu od ribe. Dobro. To je dalje sve jako light. Sve što si rekla, to je dalje jako lagana hrana. Tako je. Sljedeći dan sam jela sirovu hranu i tu sam se Boga mi najela. Znači, pojela sam jednu trećinu jednog karfiola. Znači, to rastavim na one delove i stavim malo maslinog ulja, obožavam maslinog ulja. Živo sirovo, znači nikako. Živo sirovo, da vam kažem nešto. Nisam ni znala, naučila sam od Dantane, čuvenog njegovih čerki. Jedna mlađa je bila kod mene, živjela jedno vreme. Oni su odavno jeli sirovu hranu. Sam znala da se karfil može jesti sirov. Pa evo ja sam čujem prvi put, za neke stvari znam. Karfil obožavam, kritska, malo samo maslinog ulja. Ali ću da kažem, ko ne sme da konzumira? Deca ne smeju, trudnice ne smeju. Ne smeju bolesnici u posljednjim fazama bolesti, karcinoma i tako dalje. Ne smeju jako mrševi ljudi. Za njih nije pametno, dobro, da. Kod debelih ljudi, kod gojaznih ljudi, oni naravno moraju da gladuju, ali moraju postepeno, postupno, da dođu do faze kada smeju. Neko ko to radi, ko zna i lekara. Znači, to je to. Ostali, a to smo mi svi, to je ogromno, preko 50%, mi svi možemo da gladujemo i da čistimo organizam od otrova i da po neku cistu i po neki problem koji imamo... Da pomognemo sami sebi u stvari. Rešimo, znači, bitno je, znači, što duže, znači, treba vežbati gladovanje, ne može svak 42 dana. Zanima me fizička aktivnost, da li si smela da vežbaš? Prvih, znači, ono što se preporučuje je brzi hod. Dobro. I pet tibetanaca. To je uvek za svakoga važno i da to uđe u nama u način života i posle gladovanja. Znači, to je sigurno i što veća akcija. Što veća akcija, da. Znači, obrnuto. Ja sam prvih 5-6-7 dana
dok malo izgurate to malo, onda posle toga... To više psihički moment, da se pripremiš ono što sledi. Što više projekata, što više susretanja, što više... Šta je sa novim projektima? Ajde da čujemo. Pa mnogo ih ima, ali ajde prvo da završimo u knjigu. Kada možemo, od prilike, negde na proleće ili pre toga? Ne, knjigu ću završiti do 15. decembra. Možda i već dati da se štampa. Moram što pre dati da bi ljudi shvatili, jer ono što je najvrednije od svega u ovom trenutku korone je da gladovanjem, izbacivanjem otrova i tih izraslina patoloških na organizmu, u organizmu, da mi u stvari povećavamo imunitet. I ono što je najvrednije u fazi ovog koronavirusa koji zaista postoji i jeste opasan za neke, ja bih tvrdila da je opasan za one koji imaju slab imunitet. 100% je opasan. Znači, treba brušiti imunitet i razvijati gladovanje znači, na naučnom osnovu, a to će biti sve u knjizi, je vredno da ne može vrednije biti. Ne znam, mnogo ti hvala na ovom gostovanju. Mislim da smo ljudima otvorili oči i ispričali interesantnu, zanimljivu priču. Čekam knjigu, pošto želim ovo sve potanko da pročitam. Jako si me zaintrigirala. I verujem i naše gledalce. Hvala što si me pozvala da prosto razmenim neke utiske. Ja sam htjela da te vidim kad sam videla da piše 40 dana. Ja reku, ja nju moram da vidim uživo. Dosta sam smršala, ali imam, malo da se malo i vidi, nije važno, ali imam zahvalno lice. Bila sam kod naše drugarice Slavice. Pošto kad se završi gladovanje, sad neko ima zahvalno lice, neko nema, ali nije loše frakturu i formu odraditi. Malo uraditi to da se prosto vratimo. Frakturu i formu, pa sam otišla da se malo konsultujem sa Slavicom i da vidim šta ćemo kad još prođe. Jer moram da izguram ulaženje u gladovanje i izlazak iz gladovanja. To treba da traje 10-15 dana. Znači, pa onda mogu ostali tretmani da se odrađuju. O tome ćemo sljedeći put, pošto moramo da idemo na reklame. Ti kao moja koleginica znaš o čemu pričam kada kažu reklame, to je amin. Puno ti hvala i jako mi je drago što si bila danas ovdje, što smo ispričali priču. Hvala.